Aleksandra Nikolić oprostila je Filipu caru sve prevare, ružne reči i nepromišljene postupke kojima se ogrešio o nju, pa je prešla da živi u Crikvenicu. Ona pokušava da pronađe mir koji joj je sada neophodan. Međutim, Maja Marinković tvrdi da se njihov život ništa nije promijenio. Dok Filip izlazi i vara je sa kim stigne, Aleks ga kući trudno čeka. Ja mislim da je to prava ljubav, oni su rođeni jedno za drugo. Ne šalim se kad to kažem, ona je reality jadnica. Ona ti je devojka koja će da sedi kod kuće dok se on kurva, pa kad se vrati ona će mu oprostiti. Pa ko ne bi voleo takvu ženu? Govorila je Maja, pa dodala. Toliko su u mulju, satkani od laži i prevara. Oni su rođeni jedno za drugo, ali me ne ugrožavaju. Dok oni prose na TikToku, ja putujem. Mislim, ne razumem. Okačiš prslu koji košta 2000 evra da bi ti ga fanovi kupili. Pa kako vas nije sramota? Ja koja sam žena, to sebi ne bih dopustila u životu. Zaključila je Marinkovićeva.